Poštovani gledalci, dobroveče, ja sam Mirjana Vladisavljeva, ovo je emisija Otvoreni ekran i večeras ćemo u emisiji govoriti o nuklearnoj sigurnosti i bezbednosti ili nebezbednosti. Suočavamo se sa poražavajućom činjenicom da u Srbiji raste broj obolelih od karcinoma i onda kada postavimo pitanje šta je uzrok tome, mnogi su skloni da kažu da je to zbog posledica NATO bombardovanja osiromašenim uranijom 1999. godine, ali postoje i neki drugi razlozi o kojima se možda manje govori, da li smemo da govorimo o tome ili ne smemo. Mi na ovoj televiziji Kanal 9 se ne plašimo da pokrećemo bilo koju temu, mi smo pre nekoliko meseci već nešto o tome govorili i večeras nastavljamo možda tamo gde smo stali ili produbljujemo priču, želimo da ono što se možda nekako stavlja kao pod državna tajna, ne znam da li jeste državna tajna ili nije, ali mislim da svi mi koji živimo u ovoj državi treba da znamo da li smo izloženi ionizirajućim zracima ili nismo, ako jesmo izloženi ovim zracima koji su štetni po naše zdravlje, zašto smo izloženi i kako bi taj problem mogao da se reši. No da ja ne dužim dalje, nego da predstavim moje gošće i sagovornice. Sa nama su večeras profesor dr. Uranija Kuzmidis Luburić, profesorka fizike na Fakultetu tehničkih nauka u Novom Sadu. Dobroveče, dobrodošli. I primarius magister, dr. Željka Ilić, specijalista medicine rada, uža specijalnost, radiologija, je li tako? Radiološka zaštita. Radiološka zaštita od zračenja. Zaštita od zračenja. Da. Dobroveče i vama. Dobroveče. Vi ste nedavno i bili gošća ovde kod nas u emisiji. Sa vama smo nekoliko puta govorili na ovu temu. Pa odmah na početku da vas pitam, da li se dovoljno govori o ovom? Pa, ovako, kako to vam kažem, ne govori se dovoljno, ali ne bi se složila baš da je porast kancera u državi tako direktno povezana sa nekom pojačanim nuklearnim zračenjem, kao što ste i na početku rekli. To neki tako tvrde. Da, neki tvrde, ali ja baš se ne bi složila s tim, jer ipak mi i u laboratorijama merimo količinu zračenja koja postoji i ne bi mogli da kažemo da je nešto toliko povećeno da bi samo to bio mogući uzrok pojačanog kancera. To bi pre bio način života, nesigurnost, stres pod kojima ljudi žive svakodnevno, nedostatak posla, svašta tu ima, tako da ja prosto ne bi ljude plašila s time da smo mi sad kao jako nešto ozračeni, pa zato jače obolevamo ili češće se oboleva od karcinoma. Verovatno ima i toga, ali nije to presudni činilac. Što se tiče nuklearne sigurnosti, da li se o tome mnogo, da li se dovoljno priča, o tome ne treba se priča. To treba da se radi. Dakle, svaka ozbiljna zemlja treba da ima uređenu nuklearnu sigurnost, a to znači obezbeđene sve segmente koji joj daju tu nuklearnu sigurnost. Pre svega, kadrove iz te oblasti, što država Srbija nema. Dakle, kadrovi koji su obučeni da se bave nuklearnom energijom i onim što ta nuklearna energija znači. To ne znači samo profesori univerziteta koji će pisati radove iz nuklearne i učiti studente svoje, nego baš ljudi koji će se isključivo baviti izvorima zračenja i sigurnošću građana ili države od nekog dodatnog štetnog zračenja koji bi ti izvori mogli da izazovu. I naravno briga države o tome da li je ta sigurnost i praćenje, dovoljno praćenje nuklearne sigurnosti obezbeđeno, a to znači postojanje neke vrste inspekcije. Mi smo nekada imali nuklearnog inspektora, kad sam ja bila državni sekretar u Ministarstvu nauke, i to nažalost samo jednog. Ja mislim da ako imamo komunalne inspektore za to da vam se dvoje komšije posvađaju, pa onda on dođe pa interveniše ili pušta jaču muziku, a nemamo inspektora za nuklearnu sigurnost, onda je to već problem. Znači, to su samo početci priče o nuklearnoj sigurnosti. Iako mi imamo i javno preduzeće koje se bavi
na neki način nuklearnom sigurnošću, iako imamo i agenciju koja SRPNA, koja bi trebalo da isto vodi računa o nuklearnoj sigurnosti, mislim da to ipak nije dovoljno u ovoj državi obezbeđeno, zbog toga što nemamo prvo dovoljno kadrova, što na mestima koji bi trebalo da se brinu o nuklearnoj sigurnosti, bojim se da sede nedovoljno kompetentni ili priučeni ljudi i to je veliki problem. U svim razvijenim državama vi ne možete na vodeća mesta koja će brinuti o nuklearnoj sigurnosti dovesti nekog ko nije u struci, ali strogo u struci i to godinama u struci. Znači da poznaje sve što je nuklearno do utančina. Tek onda možemo reći, mi sad imamo ljude, ljudski faktor je uvek taj koji će vam napraviti neki eksces i akcident kad je u pitanju nuklearna energija. Niko drugi. Da. Ono što sam na početku rekla, naravno ja delim mišljenje profesorke Kozmitis Luborić, ali nekako smo skloni, mi smo o tome i govorili kad ste prošli put bili gošća, nekako smo skloni da kad nešto nije dobro, da onda tražimo razloge, pa evo i u tom osiromašenom uranijumu koji smo bombardovani 99. Naravno, kao što je i profesorka rekla, nisu to samo uzroci, ali i jeste jedan od uzroka. Koliko? Da li... Pa vidite, u poslednje vreme se jako počinje iz početka priča o ostacima, o siromašenog uranijuma koji su preostali posle bombardovanja i o isporučenoj dozi. Ne možemo mi da odvojimo dozu koja je ostala isporučena samo od bombardovanja, od doza koja se, drugih doza koje su se na drugi način našli u našoj životnoj sredini, ali se pouzdano zna da su doze određene višestruko veće od dozvoljenih. To jeste u životnoj sredini, međutim, kad mi pričamo o etiologiji oboljevanja, postoje, znači, najjači mutagen u prirodi, mutagen, jeste ionizujuće zračenje, ali to ne mora da bude i najjači kancerogen. Znači, ne možemo mi da tvrdimo da je porast kancera nastao samo i isključivo od povećene isporučene doze i od bačenog osiromašenog uranijuma i od drugih radionuklida koji se nalaze u našoj okolini. Vrlo je visok uticaj drugih faktora, naročito hemije, opasnog otpada, takođe ga ima, kao što ima i radioaktivnog otpada, pa onda imamo stres koji lošu ishranu, način života, siromaštvo, sve teža dijagnostika, naše zdravstvo ne razvija, nema adekvatnu preventivu, vi vidite na kakav način se dolazi lekaru, zakazuju se pregledi, ne možete da dobijete aparati, nažalost se kvare, pa malo čujemo da u određenim centrima za dijagnostikovane karcinome nema adekvatne radioterapije jer je aparat pokvaren. Jako mnogo u sistemu neštima. I to ne samo u sistemu nuklearne bezbednosti i sigurnosti, nego neštima ni u zdravstvenom sistemu. I ja takođe smatram, kao profesorka Luborić, da ljudi sve grade i razgrade. I da u ovoj našoj bedi, siromaštvu i u ovoj našoj teškoj situaciji, bar se o tome da stručni i kompetentni ljudi budu na mestima gde se donose važne odluke, da bi na neki način država bila sigurna da svojim građanima pruža najbolje što u datom trenutku može od sistema da joj pruži. Svaka država bi trebala da se bavi izgradnjom sistema, adekvatnim funkcionisanjem tog sistema i ona bi sama trebala da kaže imam u nekoj oblasti 5 stručnjaka, tih svih 5 stručnjaka će biti stavljeni na pozicije da oni donose odluke i da uče generacije koje dolaze. Nažalost, to ovde nije situacija, naša država još uvek nema nuklearnog inspektora. Ja kad sam bila poslednji put u emisiji, pričali smo na tu temu, tu se ništa nije dogodilo. Ja čak mislim da je sistematizacijom novom iz Ministarstva za prosvetu i za ovu nauku, oni su sad zajedno,
izbačeno radno mesto nuklearnog inspektora. Da. Ono kad sam rekla negde na početku u tom uvodu da je možda nešto podvedeno pod državna tajna, ja sad i ne znam šta jeste, da li nije. I kada sam postavila pitanje da li mi treba javno da govorimo o svim tim opasnostima koje vrebaju, zašto sam spomenula to NATO bombardovanje? Zato što se uglavnom o tome govori. A manje se govori ili se ne govori, sporadično u nekim novinama se piše o tom nuklearnom otpadu koji je uskladišten u nekim starim rudnicima, u vojnim objektima koji više nisu u upotrebi. Sad, da li zaista nama od tog otpada nuklearnog i koliko ga ima, odakle on dolazi, hajde o tome da večeras govorimo. Da li nama preti opasnost i koliko mi zapravo znamo ko skladišti taj otpad, odakle dolazi taj otpad, koja je tu vrsta? Gledajte, ako u Srbiji je u institutu Vinča ostao sav nuklearni otpad, jer to je jedini zapravo razvijeni institut, imate i Ruđer Bošković, Jožef Stefan u Hrvatskoj i u Sloveniji, ali je i Vinča bio nuklearni institut koji se zaista bavio nuklearnim tehnologijama, imate tamo dva reaktora koje su i danas postoje. Dakle, to gorivo istrošeno je nošeno odavde, a to je gorivo koje je praktično bilo vlasništvo cele Jugoslavije. Tako, znači, sve što je, da kažemo, žešći otpad bio i sa teritorije cele Jugoslavije i dan danas u Vinči. Sem onog što je odnešeno 2010. godine kao, što kažu, veliki transport osiromašenog, istrošenog goriva za u zemlju porekla, što je moralo po međunarodnim konvencijama. Tako da je veliki deo tog, da kažem, opasnog otpada odnešen, ali je jedan veliki deo i ostao. Dakle, u Vinči taj deo posla su preuzeli nuklearni objekti Srbije, koji su prevashodno formirani da bi se to istrošeno gorivo odvezlo u Rusiju, odnosno da bi se premostio neki vakum koji, da sad ne ulazim u detalje, mogli bi ceo dan da pričamo o tome, jer sam ja učestvovala i u pravljenju ugovora u IAEA o odnošenju tog otpada. Dakle, veliki deo tog nuklearnog otpada je odnešen, ali je iza toga ostalo dosta toga što je takođe pripadalo staroj Jugoslaviji, ali je ostalo tu. Radioaktivni gromobrani koji su se postepeno skidali su takođe skladišteni tu i zbog toga je, pošto su tada postojali samo hangar 1 i hangar 2 koji su u katastrofalnom stanju bili, čak hangar 1 niko nije smeo da uđe da vidi šta se unutra nalazi, a još jedan nulti hangar postoji koji je ukopan u neko kao brdašce, sve je to tamo. Da ne bi plašila sada i pravila neku... Nećemo da nije ova senzacionalistička informacija o svemu treba do građana da dođe, ali treba objektivna. Dakle, ne treba lagati ljude, ne treba im reći sve je pod konac, jer nije pod konac, ali zato ne treba ni reći pa sad ćete biti ozračeni i svi ćete pomreti. Vinča jeste 17 km od Beograda, to je tačno, ali Vinča je trenutno najbezbednije mesto, tamo je napravljen za vlade Vojislava Koštunice, počeo se pravi hangar 3, odnosno Međunarodna agencija i Ministarstvo nauke zajedno je, dakle vlada Republike Srbije je krenula da pravi hangar 3, koji je vrlo bezbedno mesto da se odloži privremeno taj otpad. Mi stalno govorimo privremeno zašto je blizu Beograda. Ali da li će to biti privremeno 20 godina ili će biti privremeno 50 godina, važno je da to bude sigurno. Da Beograd i Vinča, dakle okolina, ne budu ugroženi time i zato je taj hangar napravljen po najboljim standardima evropskim. Tu je potrošeno par miliona evra. I, nažalost, ja se sećam, pošto smo mi taj hangar pravili negde 2007. 2008. je počeo, on je završen sa svim negde 2009. 2010. On, koliko ja znam, a da odavno nisam predsednik upravnog odbora javnog preduzeća, bila sam od 2009. do kraja 2015. On je još uvek zapravo prazan.
Zapravo nije izvršena dekomisija tog otpada zbog čega je Hangar 3 pravljen, da bi se napravila potpuna zaštita stanovništva od daljeg ozračivanja. Tu je smešteno, koliko sam ja videla na nekom snimku, nekoliko buradi, ali hangar je pravljen da se premesti sav nuklearni otpad koji se nalazi u Vinči. S druge strane... Da li mi opet imamo stručnjake koji bi to trebali da rade? Pa naravno da treba stručnjaci to da rade. A da li imamo stručnjaci, mi te stručnjake? Pa nažalost, ja da vam kažem, u ovoj zemlji nuklearnih fizičara nema. Imate malu količinu ljudi koji se u suštini bave naukom svojom i to nije to. Vi treba da imate nuklearne fizičare koji su, što vi ste hteli da kažete, primenjeni, koji će se baviti isključivo time da zaštite. Pa zato je i nuklearni objekti Srbije su kasnije trebali da preuzmu tu funkciju zaštite. Jer sve što je vezano za nuklearno, pa i reaktori, su objekti, zato se i zovu nuklearni objekti. Međutim, bojim se da to ne igra svoju funkciju. Uloga nije ispunjena, prosto nije zadovoljila namenu zašto nuklearni objekti trenutno postoje. Vi u Vinči imate, to je isto pouzdano znam, pošto sam i to bila u to vreme državni sekretar, kada smo izmestili radijumske igle i tubuse iz Onkološkog instituta u sred Beograda u Resavskoj ulici, 30 godina su ležale, radijum je veoma radioaktivan element. Sa vremenom poluživota, odnosno poluraspada, 1600 godina. To je pod vrlo strogim nadzorom i zaista perfektno urađeno i prebačeno u Vinču, ali ne u Hangar 3. Koliko ja znam, tamo još uvek nije napravljena zgrada gde bi se vršilo prepakivanje tog otpada i pakovanje na pravi način i premeštanje u Hangar 3. Na tome država mora da uradi svoj posao. Nije dovoljno informisati narod. Da, ali vidite kako se informiše, kako se građani informišu. Uglavnom, kada su ovakve teme, onda su moje kolege sklone da se bave senzacijama. I onda imamo tu priču da taj nuklearni otpad, osim što vi sada govorite o Vinči, postoji, kao što sam spomenula, u nekim napuštenim rudnicima, napuštenim vojnim objektima, da je to neko naoružanje NATO-a, da Nemačka svoj nuklearni otpad skladišti u našoj državi. Pa to je kad nemate uređeno, tačno uređen sistem u tom delu, onda mogu novinari da pišu svašta. I onda mogu da naprave paniku i par stvari sam ja i pročitala. Naprimer, da je taj Hangar 3 pravljen od novca koji je u stvari uzet da bi se odnelo siromašeno to istrošeno gore u Rusiju, što nije tačno. Dakle, novac je obezbeđen gašenjem akceleratora u Vinči, projekta Tesla koji je trošio silne milione evra, nije u stvari, nije mu se kraj nikad video. I od tih para je zapravo napravljena je preraspodela i napravljen je taj Hangar 3. Dakle, dezinformacije uvek ima, a dezinformacije ćete imati onda kad nemate uređeni sistem. I to je osnovno što treba ova država da uradi. E sad ono što hoću da vas pitam, da li postoji baza podataka o nuklearnom otpadu i da li postoji baza podataka o tim nekim područjima koje su ugrožene? Znamo za područja koje su bila bombardovana osiromašenim uranijumom. Ako mene pitate, onda ću da vas usmerim na Agenciju za zaštitu ionizujućih zračenja i nuklearne sigurnosti Srbije, odnosno SRPNU, koja bi trebala da bude mesto gde bi svi takvi podaci trebali da budu spakovani i da postoje. Znači, SRPNA ili AZJZZ, kako skraćenica, bi bila mesto gde bi takvi podaci trebali da budu. Takođe, stalno se priča, pretpostavljam da pitate za rudnik Kalna, odnosno Gabrovnicu. Ona je nekada bila u sastavu IHTM-a, kad je IHTM ušao u sastav nuklearnih objekata Srbije i taj napušteni rudnik uranijuma u Kalni je pripao javnom preduzeću Nuklearni objekti Srbije, koji je jedini operator. Znači imamo regulator, regulatorno telo, SRPNU, Agenciju za zaštitu ionizujućih zračenja, koja bi trebala da se bavi legislativom i
za primenom legislative, kontrolom, ne inspekcijom, ali kontrolom, znači da vode računa da pišu zakone, propise, procedure, da vode računa da se to unapređuje i da praktično u saradnju sa inspekcijom prate šta se u toj oblasti događa. Ja sam radila u javnom preduzeću, radila sam i u Vinči, znači ja sam lekar koji je svoju karijeru, u najveći deo svoje karijere zaštite od zračenja profesionalne, proveo u institutu Vinča, pa kada je 106 nas prebačeno iz instituta Vinča, prešla sam u javno preduzeće Nuklearne objekte Srbije, koje sam voljom još uvek 4 godine pune skoro VD direktora Dalibora Arbutine, napustila jer sam dobila otkaz, upravo insistirajući na primjeni zakona, ali to sad nije tema i neću da je otvaram. U to vreme je bila vrlo aktuelna Gabrovnica, kontrola i nadzor nad rudnikom uranijuma. To bi takođe trebao da bude posao javnog preduzeća Nuklearni objekti Srbije. Ne znam šta se dešavalo od 2016. do danas, ali znam da postoje podaci, da postoje precizne i tačne informacije šta je sa rudnikom Kalna, niko ne bi mogao da se bavi senzacionalizmom. Ja sam takođe gledala na YouTube-u snimke gde raste doza kad se prelazi iznad pukotine, iznad ovog ili onog. To je dostupno, znači kogod želi malo da se informiše, može na YouTube-u i na drugim, ili da se dezinformiše, može da se pronađe sva. Zato bi bilo jako dobro kada bi kompetentni, stručni ljudi vodili i regulatorno telo, i operator, i most, čoveka koji može da stane pred kamere i da kaže da mi smo izvršili kondicioniranje i počeli smo prepakivanje hangara H1 ili H2. Ja sam gledala na nekoj televiziji juče ili danas kako šetaju kroz hangar H3 i nema doze. Znači, kad nema doze, znači da nema ni izvora. I vidim da su ljudi šetali u običnoj garderobi. Ne može se ući u hangar gde se skladišti radioaktivni otpad na takav način. Ali su ti ljudi verovatno kompetentni predstavnici javnog preduzeća Nuklearni objekti Srbije. Verovatno su oni dovoljno stručni da to kažu i da prosto umire populaciju pokazujući im da doze nema. Po meni, i ja koliko sam provela 20 i kusur godina u Vinči, postoje procedure, postoje uputstva, nikad nisam videla da je neko šetao bez adekvatne zaštitne opreme i bez adekvatne pripreme i na takav posebno da novinar uđe u hangar, to ne može da se, pardon, nije moglo da se desi. Ali ja spadam u grupu ljudi koja insistira na primjeni zakona, pravila, procedura. E sad to sam htela da vas pitam, kako je to regulisano zakonom? Vi ste ovaj ili državna sekretarka i kako je to zakon naše Republike Srbije regulisao? Pa što se tiče nuklearne, jonizujućeg zračenja, nuklearne sigurnosti, postoji vrlo stroga pravila kojih se mora čovjek pridržavati, sebe radi, ako ne nikog drugog radi. Znači, kad neko ulazi u hangar bez zaštitne opreme, taj ili zna da tamo nema ništa. A ko je odgovoran? Naprimjer, ko sad odgovara? Ta osoba koja je ušla ili je odgovoran? Vidite, odgovorni su svi. Znači, zakon je precizno regulisao ko podleže čemu. Nemate uređeniju oblast od oblasti zaštite od jonizujućih zračenja što se tiče zaštite. Znači, akcidenti prvi, kada su se počeli dešavati radiocini nuklearni akcidenti, oni su prvi krenuli da brinu o zaštiti životne sredine, o zaštiti ljudi, jer su tu bili možda najdrastičniji efekti, najdrastičnije posljedice. Svi pioniri radijacije su umrli od kancera, od leukemije, znači samo se setite unazad porodice Kiri. Znači, oni su bili praktično prvi živi eksperimenti. I nema uređenije oblasti. Tačno se zna u zakonu ko podleže kakvoj kontroli. Čak i posetioci imaju obavezu da koriste opremu, daje im se dozimetar u određenim situacijama. Ne možete se zaposliti da radite u zoni povećanog rizika od jonizujućih zračenja dok ne prođete adekvatan prethodni lekarski pregled. To se radi na brojnim mestima, između ostalog radi i u firmi, u zavodu u kojem ja trenutno radim, Global Prevent. Takođe se time bavimo za područje Vojvodine, Novog Sada.
Svi koji rade u zoni imaju obavezu na određeni vremenski period da se zdravstveno kontrolišu, prati se upravo efekti, kumulativni efekti ionizujućeg zračenja i za sve postoje uputstva, pravilnici, procedure i zakon. Da, ali mi znamo da u ovoj državi se ne poštuju i ne sprovode zakoni. Ja moram da vas pitam šta je sa ovim radioaktivnim gromobranima u Novom Sadu, već kada govorimo o zaštiti. Ja znam da sam još pre nekoliko godina o ovoj emisiji govorila o tim. Da li, pa koliko, od koga mi da možemo da dobijemo informaciju da li su ovaj uklonjeni ili skinuti pa, sa zgrada? Pa, to bi SRF nam moralo da da informaciju da li je ili koliki broj još ostao neuklonjeni, gde se oni tačno nalaze. Kada sam ja radila, odnosno bila predsjednik upravnog odbora nuklearnih objekata, bilo je još jako mnogo gromobrana koji nisu bili skinuti i procedura skidanja samog gromobrana, donošenja nije bila jeftina i zbog toga mnogi su izbjegavali pa su sklanjali te gromobrane u neka privremena kao skladišta, što je zakonom bilo dozvoljeno do godinu dana, onda ste morali ih preneti u jedini objekat koji je za to bio namenjen, to je javno preduzeće nuklearni objekti. Posle toga što se dešavalo sa tim gromobranima, ja pravo da vam kažem, ne mogu da tvrdim da li su skinuti ili nisu. To je SRPna adresa koju treba pitati. Ja se bojim da i tu ne postoji baš skroz tačna evidencija. Bilo bi jako lepo da postoji, ja bi to pozdravila i sve snage, jer svaki čovjek koji iole ima nešto u glavi, a pogotovo koji se time bavi, s nuklearnom energijom se ne igra. I sa nuklearnim zračenjem se ne igra. Dakle, priroda je nama poklonila elemente, radioaktivne elemente, da ih koristimo, ali čovek, nažalost, zloupotrebljava. On ih treba da koristi u najbolje svrhe, da se štiti od njih. Ali ako to ne radi, sam je kriv. Znači, od njih može biti i velike koristi, ali može biti i ogromne štete. Ja se bojim da je puno godina prošlo od formiranja tog javnog preduzeća koje bi trebalo da zaista oficijelno štiti ovu državu i da prikupi sve što se nalazi van tog preduzeća i stavi je u okvire svoje zaštite dogod se ne dogovori država da li će i kada i da li će uopšte praviti trajno odlagalište. Znate, mi smo jako mala zemlja, da bi mogli sad da nađemo pravu lokaciju u koju bi smeštali. Pravljene su i studije i doktorirali su ljudi na tome gde bi i šta bi, koji uslovi su potrebni da bi trajno odlagalište moglo da bude na 100, 200, 300 godina. Tako da, za sada je, za to treba i mnogo para što mi nemamo, za sada je ovo što imamo to što imamo i treba da obezbedimo da to funkcioniše na najbolji način. Bojim se da to uopšte ne funkcioniše na najbolji način, da se jako malo odmaklo od početka, da se hangar 1, hangar 2, koji zaista su više puta slikani i izlazili su u javnost. Da, da. Dakle, javnost je informisana kako to izgleda. Malo se, znate, kad je nuklearna energija i ionizujuće zračenje u pitanju, onda narodi i ljudi i ti koji rade s tim prvo ne znaju. Pa čim nečemu ne znate mnogo i koliko je to opasno, onda to nekako stavite van svog uva i van svog dometa misli. A s druge strane, ionizujuće zračenje i zračenje uopšte ne boli. Kad počne da boli, onda je gotovo. Onda ste završili. Znači, ljudi zaista treba se uozbilje u ovoj državi što se toga tiče. Znači, ljudi koji vode ovu državu treba da se uozbilje što se tiče nuklearne sigurnosti. Ozbiljne države, znate sad Francusku koja ima 58 nuklearnih elektrana, kada bi se ponašala na način na koji se mi ponašamo, pa ja ne znam dok li bi to došlo. Da li je onda dobro što mi ne imamo nuklearnu elektranu? Ja znam da ste se vi, ako se ne varam, jedno vreme zalagali za to da Srbija dobije nuklearnu elektranu. Ne, gledajte, nisam se nešto zalagala, ja se samo nisam bunila protiv. Nisam bila protiv. Dobro. Zato što je sasvim svejedno mi nuklearna elektrana u Subotici ili u Pakšu. Ili u Bugarskoj. Jer je to, kad se nešto desi, vrlo blizu. Pakš je 60 km odavde. To, mislim, to
to je ništa. Da. Znači, ništa nije bilo ni kad se desilo u Fukušimi. I Černobilu, da. I Černobilu, bilo je ranije, pa zbog toga sam sad pomenula Fukušimu. Ali ne možete, prosto ne možete jedno tako ozbiljno pitanje da tako neozbiljno posmatrate. Evo, sama činjenica, Željka je pomenula da je VD direktor, da je direktor nuklearnih objekata u VD stanju već koliko, pet godina. 1. marta će napuniti 4 godine VD stanja. A i pre toga je VD stanja, znači ovaj direktor i prethodni je bio u VD stanju. Preduzeće je sad nekih 7 godina u VD stanju. To je apsurd. Pa to... Znači to je apsurdno, prvo protivzakonito je. Znači, apsolutno je protivzakonito, a drugo je neozbiljno. Znači, jedno tako ozbiljno javno preduzeće, ma koliko malo bilo, bavi se jednom ozbiljnom problematikom i zato jako ozbiljno, ne može imati direktor u VD stanju. Može biti najbolji stručnjak na ovom svetu, on ne sme da bude u VD stanju. Mora da se raspiše i raspisivao se konkurs. Koji su razlozi? I raspisivao se konkurs. Dva puta je raspisivan konkurs i prvi put kada je raspisan i on je postavljen, jedini on nije bio učesnik konkursa, a postavljen je. I drugi put je konkurs raspisan, ne zna se ništa je s prvim konkursom, mislim da je posljedno 2-3 godine kad su svi zakonski rokovi prošli, da je neko obavešten, da je, mislim, neko je nekim putem obavešten da je konkurs, da li poništen, da li tako nešto. Dobro, znate, možda gradsko preduzeće može da vodi neko ko nije stručnjak, evo da ja sad napravim tako neku paralelu. Kad je nuklearna energija, ali kada je nuklearna energija u pitanju, ja mislim da ne može da na nekom takvom odgovarajućem mestu bude čovek koji nije vrhunski stručnjak. Kad su pravljeni nuklearni objekti, onda je povučeno nas 106 iz Vinče. Nismo povučeni na pamet. Znači, mi smo povlačeni i prebacivani prema svojim kompetencijama, prema svojim stručnim kvalifikacijama i prema svojim profesionalnim kapacitetima. Ja sam tada bila direktor Zavoda za radiološku zdravstvenu zaštitu Vinča i moja kompletna, kako se to Vinča, centar, laboratorija, mi smo bili tako organizovani, mi smo prešli, kako se kaže, jedan na jedan i preneli svoj posao iz Vinče u javno preduzeće nuklearni objekti Srbije smo se mi bavili i trebali bi da se bavimo zaštitom od zračenja. To je naš posao, humane dekontaminacije koje se tamo jedino rade, tamo je punkt. Mi smo prešli zato što je država procenila da imamo znanje, struku, sposobnost, kompetenciju. I ostatak nas do 106, svi smo prešli po tom kriteriju. Nas su došli da vode ljudi koji su manje stručni od nas. I vidite, nastale, evo, od 2009. preduzeće postoji 9 godina, potpuno je pometnja među ljudima koji, kako ja kažem, ne može tebe direktor voditi ako on ne zna posao. Ja to opet upoređujem sa gradskim preduzećem, mislim da nekako pojednostavim da to shvate naši gledaoci. Na primjer, dešavalo se i u gradskim preduzećima u Novom Sadu da su smenjivali kompetentni, obrazovane ljude i dovodili ljude koji nisu dovoljno obrazovani ili nisu iz te struke. I hajde da to možda i prihvatimo, da to može sad, kako će vodovod i kanalizacija ili to plana, ali mislim da je ovo preozbiljno da se tako nešto radi. Vidite, svaki korak u radijacijalnoj i nuklearnoj bezbednosti i sigurnosti je praćen zakonom, pravilnikom, članom, stavom. I ti ne možeš da radiš na pamet. Lepo piše u zakonu šta se odnosi na zaštitu od zračenja. Lepo ima pravilnik 61.11 koji kaže šta treba da radi neko ko hoće da se bavi radijacionom delatnošću. Ko je kompetentan šta da radi? Koje papire mora da ima? Koju struku mora čovek da, čime da raspolaže? Međutim, ispalo je da malo reći da je neozbiljno ponašanje države u ovoj oblasti. Da, evo zbog toga večeras i govorim o ovome, ali malo pre kad ste vi spomenuli i Fukušimu i Černobila, kada smo se setili, ja se sećam ranije da, dobro, kad je bio Černobil, onda je država isto krila. Nekoliko dana se krilo da je pojačana radioaktivnost. Pa ne bi baš tako, Mirjana, rekla. Mislim da nije bilo. Pa ne da mislim, nego znam da je Institut za fiziku
svakodnevno merio dozu zračenja i to je bilo... Ali nisu baš građani bili na vreme obavešteni. Oni koji su trebali da budu... Gledajte ovako. Ili su Rusi krili, pa nisu na vreme... Oni koji su trebali da znaju, su znali. Znači, ako je bilo povećane količine radioaktivnog materijala u mleku, mleko je povučeno. Znači, građani ne mora... Zašto da paničite? Građani ne mora što ništa da uradi. To je tako, pa je tako. Tolika je doza zračenja u mleku, pa je tolika. Do onih koji, do države, dakle do ljudi koji su angažovali, te koji su merili je da kažu sad povlačite to, ne smeju građani to da piju, ne smeju deca to da piju, ne mogu građani tu ništa, šta mogu građani, da prestanu da kupuju, ok, i to može, ali je mnogo bolje povlačiti sve ono, jer imate ljude koji ne prate vesti, ne čitaju novine, razumete, treba svi da budu zaštićeni, ne samo oni koji non stop gledaju u televizor. Dakle, merenja su svakodnevno... E, to sam tela, zato, izvinite što vas prekidam. Dakle, ja se sećam da je posle toga da smo svi pratili ta merenja radioaktivnosti. I onda smo jedno vreme i zaboravili da li se to i danas radi. Postoji zakonska obaveza da se to radi, postoje kuće koje ta merenja... Pa ne samo zakonska, nego međunarodne. Agencija u Beču vrlo strogo bi trebalo da kažnjava i kontroliše zemlje koje to ne rade. Kakva je sad relacija između naše srpske agencije i... Ja zaista to ne znam. Neću da... Bilo je nekoliko akcidenata, neka podmornica ruska pre nekoliko meseci, isto neka pojačana radioaktivnost opet negde, čini mi se, na severu... Pa su objavili, Francuska je objavila. Evrope, da. Koliko je to kod nas? Da li je bilo pojačane radioaktivnosti? Da li vi imate neke informacije? Ja koliko znam, na sajtu SRPNE može da se pogleda i postoje ambijentalne doze, se objavljuju i može da se pogleda. Ali dobro, kako sad meni da padne na pamet da ja sad to... Eto, oni koji su... Zato da u tome i jeste to što sam ja rekla. Što vi hoćete da kažete. Znači, država je ta koja treba štiti svoje građane od toga, jer je to oblast koja je stran... Jer ja ne mogu sama, jer nisam stručna da se ja zaštitim. Pa, u tome i jeste. To je oblast koja je vrlo usko stručna. Dakle, strana većini ljudi imaju uglavnom strah kada govorite nuklearno, kada kažete odmah, pogledajte filmove koji se snimaju, pa to je sve u panici i u strahu. Država je, dakle, ta koja treba da štiti svoje građane tako što će reagovati u datom momentu i imati stalnu korelaciju sa svim ostalim agencijama u drugim zemljama, u Beču, da se zna tačno gde se desio akcident, koliko je on opasan za ovaj deo teritorije, kao što smo mi možda bili opasni posle NATO bombardovanja, Crna Gora oko Prevlake, bilo najviše osiromašenog uranijuma. Znači, ali samo da znate, osiromašeni uranijum je kratko dometan. Znači, ne ide na široko područje, pa da može odavde u Mađarsku da pređe. Dakle, to zračenje. Dakle, država apsolutno u toj oblasti mora da vodi računa. Kad vi kažete javno preduzeće komunalno u gradu, pa svako vidi da li su ulice čiste, uzet će lopatu pa će očistiti sneg, ali komunalno nije ni slično tome. Da, ali ja sam to htela da kao malo uprosim. Znači, ovo je suviše ozbiljno pitanje, tim pre što nuklearnih postrojenja je sve više u svetu. Ako se slažete da uključimo gledaoce, ostalo je malo vremena, poštovani gledaoci, molim vas, malo vremena je ostalo. Ako imate neko pitanje, mi vas uključujemo i dalje. Ja vas molim samo da ne bude kao pre neki dan, utorak. Kratka pitanja, javite se bez pozdravljanja gošći. Znamo da nas pozdravljate, samo ovaj, ako mogu, pitanja, da bi evo i vama dali priliku, jer ja bih još nešto htela da pita moje gošće večerašnje. Dobroveče, izvolite. Halo, dobroveče. Dobroveče. Dobroveče, izvolite. Vesna, Mile Plašić iz Kaća. Kažite, gospodine Mile. Pozdravljam vas i vaše velike stručnjake. Dobro. Mogu samo pitati da li su poznavali u Vinči Branka Lalovića. Dobro. Su poznavali, Branko je bio velik stručnjak. Ja sam bio na licu mesta kad se u Krškome počelo raditi i on je bio protiv nuklearke centrale. I međutim, došlo je malo prije do prvi nuža. I on nije dozvoljavao da se pravi tamo. Trebalo je 5
bivše rukovodstvo, onda su sad ipak neki razumeli njega, a ja on njima da smijetio, pa su ga plako sklanjali. Dobro. Koliko je? Evo, pitaćemo, da. Hvala vam, da damo još nekome mogućnost da se javi, da li znate pa o kome evo, se radi. Pa evo, znam o kome se radi i gospodin u pravu, gospodin Lalović jeste bio protiv nuklearnih elektrana, ali upravo zato što je poznavao šta je čovek, znao je šta je čovek. Ljudski šta je faktor, čovek tako može u stanju da uradi sa nuklearnom elektranom. Da. Evo, dok čekamo da se neko uključi, profesor Plećaš, ja mislim da ste vi radili sa... Da bi i član upravnog odbora kod mene. Dakle, on je napisao knjigu, čini mi se da je nedavno i bila promocija. Prošle nedelje bila promocija. Promocija njegove knjige. Pa ja bih samo kratko, koji su neki njegovi predlozi, jer mi bi na kraju trebali neke zaključke ili tako da izvedemo i da vidimo šta mi tu možemo da uradimo. Pa on je rekao, time bi se... naglašava profesor Plećaš, stvorili uslovi da se institut u Vinči, javno preduzeće Nuklearni objekti Srbije, transformišu u modernu naučno-poslovni park koji se bavi osnovnim i primenjenim istraživanjima, inovacijama, proizvodnjom i pružanjem usluga u oblastima prirodnih i tehničkih nauka, nauke sa akceleratorima i radijacione i nuklearne sigurnosti, bezbednosti, čitam brzo kao ono uputstvo za lekove, ali ako imamo nekoga na vezi, da još uključimo gledalce i da vidimo šta to predlaže profesor Plećaš kao veliki stručnjak i da li to može da se sprovede u Srbiji. Halo, dobroveče. Halo. Izvolite. Dobroveče. Izvolite. Evo, sad ću da pitam jedno pitanje vaše goste za ove gromobrane radioaktivne koje ima po Novom Sadu. Dobro. Ima još 50 komada što je ostalo, nisu slonjeni. Pa... To je, kaže, štetno i tako, zašto to ne uklone i tako. Da. Dobro, evo, mi smo malo pre o tome govorili, nisu nadležne moje gošće za gromobrane. Ja mogu gospodinu samo da kažem da postoje dve adrese na koje treba se obrati. Ako zna tačno lokaciju i mesto gde se one nalaze, pošaljite to o javnom preduzeću Nuklearni objekti. On je glavni operator i skladištar tih gromobrana i agenciji, naravno Srpni, koja mora da vodi računa o tome gde su i kad i koliko uklonjeni ti gromobrani, tako da može slobodno da se njima obrati i da kaže. Mi već 10 godina najmanje ovde spominjemo te gromobrane. Ja sam imala utisak da je to uklonjeno. Pa prošao je rok za uklanjanje, ali... A nije još uvek uklonjeno. Pa evo gospodin... Da, gospodin tvrdi da nije. Izgleda da nije. Da. Halo, dobroveče. Dobroveče. Halo, dobroveče. Izvolite. Otvoreni ekran. Izvolite. Iz Beograda, Gordana, pored telefona. Dobro. Pozdrav za naše stručnjake. Ja bih pitala šta bi se desilo ako bi neki jači vetar dunuo i H1 pao. Da li bi to bilo opasno za Beograd i okolinu? Da. Dobro pitanje, da, dobro pitanje. Ako bi se nešto desilo u Vinči, kakva bi to opasnost bila za Beograd i Beograd? Pa se zavisi šta bi se desilo. Bilo je akcidenata u Vinči, potapljano su tamo i žuti kolač i sve, ali sigurno ako bi bio neki jači akcident, ne bi bilo dobro ni za Novi Sad, a kamoli za Beograd. Pa ja sam bila u vreme bombardovanja. Hvala, gledajte iz Beograda, hvala što nas gledate i u Beogradu. Pa evo sad se vratimo na doktora Plećaša, koji je meni bio direktor i prošle nedelje bila promocija knjige. On je zaista proveo čitav svoj profesionalni vek, baveći se radioaktivnim otpadom, jedan je od najvećih stručnjaka kod nas. I on je ceo svoj život praktično proveo tragajući za nekim konačnim, da ne kažem trajnim skladištenjem, rešenjem. I ovako pred publiku i pred javnost i on izneo svoje viđenje. Takođe mislim da nisam kompetentna za ocenu, ali mislim da je on objavljivanjem knjige trebao da zaintrigira pre svega državu i nadležne u državi, ministarstvo u čijoj je kompetenciji ovo javno preduzeće i vladu, praktično one koji vode državu i koji donose odluke da
počnu ozbiljnije da se bave ovim problemom, jer je on praktično dao, knjiga je, ja sam videla knjigu, i knjiga je praktično sabrala postojeće informacije, dokumentovana je podacima, činjenicama, ono što tamo stoji je tako pa je tako, predlog je njegov, šta će biti sa tim predlogom, država bi trebala da donese odluku, ali mislim da bi država konačno trebala da napravi iskorak i da ovo bi bio po meni neki vapaj čoveka koji je 40 godina proveo u radioaktivnom otpadu, koji završava svoj radni vek i verovatno osjeća da je taj njegov radni vek nezavršen na adekvatan način i prosto apeluje na državu da sa stručnog aspekta bude upućena u mogućnosti rešavanja ovog privremenog odlagališta. Koliko se konsultuje struka? Gledajte, ja knjigu nisam, nažalost, pročitala, ali iz cele priče o toj knjizi imam identičan zaključak kao i gospodin Plećaš. Dakle, Institut Vinča ima brend. Dakle, on je bio jedan od čuvenijih instituta za nuklearne istraživanja i to bi trebao ponovo da bude. Nema nikakvog razloga da ne bude, tim pre što mi kadrova nemamo. Još jedan plus je što je on na teritoriji gde je javno preduzeće nuklearni, odnosno javno preduzeće na teritoriji instituta Vinča. I ta ideja da se tamo razvija ta struka koja bi bila primenjena u praksi radi nuklearne sigurnosti je u stvari jako dobra. I to ne bi bilo teško uopšte izvesti jer je sve tu već. Samo bi trebalo da se napravi taj korak poslednji, odnosno država bi trebala da kaže svoju posljednju reč i da stvarno napravi jednu školu nuklearne fizike iz koje bi proizišli kadrovi koji bi se bavili i zaštitom od ionizujućeg i neionizujućeg. Ja sam to htela da vas pitam, izvinite samo na moment, da li mi imamo već te neke buduće mlade kadrove, da li ja koliko znam, na našim fakultetima. Da, ja koliko znam, najjači, neka me Beograđani ne shvate pogrešno, ako grešim unapred se izvinjavam, ali mislim da je najjača čezgro nuklearne fizike u Novom Sadu. Tu je profesor Bikit koji je najstariji, on je već u penziji, ali je to jedno jezgro gde se školuju novi mladi stručnjaci iz nuklearne fizike, oblasti nuklearne fizike na Fakultetu tehničkih nauka, rade kao mladi asistenti, saradnici, ljudi koji će tamo zapravo doktorirati, dakle, obrazuje se neki novi kadar i ne mali broj, ali ono što sam vam rekla, oni će ostati tu i oni će školovati i predavati nekim novim ljudima, inženjerima budućim, bavit će se nekom naukom, štampaće neke radove, ali to nije to. Vi morate da obrazujete i deo kadra koji će raditi upravo na terenu. Vi ste nešto htjeli da kažete, došli smo do kraja. Htjela sam da kažem, ovo tim pre što je javno preduzeće još uvek posle 9 godina, Institut Vinča i javno preduzeće Nuklearni objekti Srbije još uvek nisu napravili deobni bilans, još uvek nije završeno odvajanje javnog preduzeća od Instituta za nuklearne nauke Vinča i smatram da bi to bio jedan od vrlo jeftinih koraka što se tiče koštanja takvog rešavanja. Bilo bi prvo jeftino, drugo, stručnjaci su tu, Institut Vinča jeste brend i mi koji smo prešli javno preduzeće smo porasli školovani u Vinči. Vinča nikad nije odbacivala svoje stručne kadrove. Ljudi su i posle penzije dolazili pro bono i da rade i da pomažu i mi svi koji smo se bavili zaštitom i bavili zračenjem i zaštitom od zračenja smo jedna posebna vrsta vezanih ljudi za svoju profesiju i nekako jednom kad uđeš u zračenje tu više nema izlaženja i tu nema ni straha, mi prosto poznajemo pravila, propise i smatram da bi država mnogo sebi pomogla kada bi stavila pred sebe knjigu i razmotrila ono što gospodin Plećaš predlaže. Ja bih žela i ovom prilikom da ga pozdravim, jako mi je drago što se odvažio na ovakav korak i mislim da je to uradio možda 5 do 12 pre nego što se stručnjaci definitivno ospu, raspu
i prestanu da se bave svojim poslom. Da. Nažalost, stigli smo do samog kraja, evo, načeli smo ovu temu, već smo i govorili, nismo načeli, nego smo je ovaj nastavili večerašnjim razgovorom. Ja se nadam da ćemo imati prilike da opet razgovaramo sa vama, možda i sa profesorom Plečišom. U svakom slučaju, hvala vam što ste se odazvali i bile gošće večeras ove emisije. Bilo bi lepo da razgovarate sa onim koji su u stanju da nešto urade. U tom smislu da su vlasni da urade. Željka i ja jesmo u stanju nešto da uradimo, ali nismo vlasni. Da. Znači, lepo bi bilo da vlasni ljudi kažu, je sad je dosta bilo nereda i haos, ajde da uvedemo red. Krenemo, konačno da uvedemo red. Da. Jer ovde svih nas. Ovde red mora da postoji. Znači, ovo je oblast gde red apsolutno mora da postoji. Predaj Bože, što ste vi malo pre rekli da se nešto desi u Vinči, ne bi samo Beograđani bili zabrinuti, nego cela Srbija i komšije, jel tako? Moramo da završimo, hvala vam još jednom. Poštovani gledalci, evo završavamo, probili smo možda malo termin, hvala vam što ste nas gledali ove nedelje, ostaje mi samo da vas pozdravim i da vam predložim da ostanete uz program Televizije Kanal 9, mi se vidimo sledećeg utorka.